Ne znam kako možete da kažete da nijedna vlast pre vas nije razmišljala o metrou i zašto predstavljate da je metro nešto što je vaša vlast donosi Beogradu i zašto smo prvi put čuli sada od vas, kada dobro znate da je 2011. godine postojao projekat metroa koji su jednoglasno ovde usvojili svi odbornici u Skupštini grada i pozicije i opozicije. Imali ste servirana tacni projekat. Dakle, za dve linije metroa koje bi prolazili kroz najnaseljenije delove grada gde žive ljudi i postojala je i ideja neka za treću liniju metroa, doduše malo pretencioznu, koja je isto trebalo da dođe na red. Ova vlast je ukinula taj projekat metroa, čak bez ikakve odluke Skupštine grada, iz ne znam kog razloga, dakle, stalno postavljamo, godinama postavljamo to pitanje, nikada nismo dobili odgovor na njega. Izgubili smo 10 godina kako biste vi pronašli način da udovoljite svojim investitorima, da neko stavi pare u džep i da projektujete mnogo skuplji projekat metroa koji neće rešiti saobraćajne probleme. Podsjetiću vas da je na čelu radne grupe 2011. godine bio profesor dr. Vukan Vučić, čovek koji je doktorirao na Berkliju, koji je izlagao svoje radove na preko 75 univerziteta u svetu, koji je radio na desetine metroa, ako ne i više, po celom svetu. Kada je smenjena tadašnja gradska vlast, vi ste doveli na čelo radne grupe gospodina Sinišu Malog, koji je poznat po dve izjave za metro. Jedna je da se metro nikada ne gradi tamo gde žive ljudi, nego tamo gde treba ljudi da dođu da žive kada se izgradi metro. I druga, da ne treba metro da postoji, da se gradi u bulevaru Kralja Aleksandra, zato što tamo ima autobusa, tramvaja, automobila, a svi znaju da se metro gradi upravo tamo gde ima i automobila i tramvaja, gde ima ljudi, gde se ljudi kreću. Dakle, taj metro iz 2011. godine za koji ste se svi izjasnili i koji je trebalo da bude budućnost Beograda, trebalo je da krene, dakle, prva linija, jedan krak iz Zemuna, jedan krak iz bloka 45, kod železničke stanice na Novom Beogradu bi se spajala ta dva kraka, išla bi dalje preko reke, da bi se na Trgu Republike ukrštali sa potencijalnom drugom linijom i išla dalje do kraja bulevara Kralja Aleksandra i Ustaničke. Druga linija bi išla od groblja Orlovača, preko Žarkova, Banovog brdo, prolazila bi kroz Prokop, što ovaj vaš metro ne prolazi, sekla bi se, dakle, na Trgu Republike sa prvom linijom, pošto je to centar grada, išli bi do Karaburme, Višnjičke branje i jedan krak do Mirjeva. Treća linija, za koju sam rekla da je bila malo pretenciozna, je trebalo da ide od Novog Beograda preko mosta na Adi, direktno da se spoji sa Banovim brdom. I taj projekat metroa trebalo je da košta 2,2 milijarde evra. Za taj projekat bi grad obezbedio novac, ne bi bilo potrebno da to radi Republika. I tada je trebalo da se izvođač izabere na tenderu. Taj projekat je trebalo da počne sa gradnjom 2016. godine, da bude završena prva linija 2020. što znači da bismo se mi već sada skoro 3 godine vozili prvom linijom metroa, umesto što danas raspravljamo o izmenama druge faze prve linije metroa. Vaše linije metroa, koje nisu projektovali stručnjaci, već političari, treba da krenu, dakle, iz Makiša, gde je već upitno da li odate treba da polazi, jer je to livada na kojoj ne živi niko, ali vaši investitori planiraju da grade poslovne prostore, kako biste verovatno dali, da kažem, povod da metro kreće odatle. Inače, svi znamo da se na Makišu nalazi vodoizvorište od koga se Beograđani snabdevaju pijaćom vodom. Dakle, išao bi iz Makiša gde niko ne živi, prolazilo bi kroz Beograd na vodi, jer je jako važno da prva linija očigledno odmah prođe kroz Beograd na vodi, gde takođe živi jako mali broj ljudi. Tu se ukrštaju dve linije i ide dalje do Mirjeva. Druga linija bi išla Zemun, Novi Beograd i opet ka Mirjevu. Tako da je ovo neverovatno jedan možda jedinstven slučaj gde se dve linije metroa obe polaze sa iste tačke. I, dakle, ključni problem je što su ove linije metroa radili političari i to se vidi. Dakle, nije tačno što ste rekli, gradonačelniče, da će ovim
danas, što se izglasa, biti definitivno rešena prva linija metroa, jer je i preduzeće Beogradski metro i voz rekao da treba revidirati prvu liniju, s obzirom da su ste naišli na neke podzemne trezore Narodne banke, podzemne tunele, cevi, koje su tu već godinama, ali eto niste ih prosto ovo primetili. Dakle, ja samo imam ovde dva pitanja za vas. Da li bi bilo bolje da ste nastavili sa projektom metroa, koji je koštao tri puta manje, koji su radili stručnjaci, koji će rešiti saobraćajne probleme i olakšati život Beograđana, ili je bolje što smo izgubili 10 godina, dobili tri puta skuplji metro koji neće rešiti probleme, a ugrozit će i vodoizvorište na Makišu? Da li je bilo bolje da grad to finansira, da se izabere najpovoljniji izvođač, nego da se bez tendera ovaj posao da kineskoj firmi? Ali očigledno je da je vaše viđenje metroa u skladu sa onim što i sam gradonačelnik rekao: ja ću da kopam, a vi sutra kad ja ne budem više na vlasti zatrpavajte kako mislite da treba, pa pravite šta vi mislite. Eto, tako vi vidite ovako jedan važan projekat. Hvala vam.